Gdje smo krenuli? Kod Marija. Da, dole, kod Marija imamo. Koji je kukuruz dole? Jel pajdaš? Da. Pajdaš, jel? Ajde vidimo kako je rodio. U stvari kako raste, jel? Koji je ovo traktor? IMT. IMT. Koji broj? 5-4? 542. Da, ajde idemo dole. Malo je oblak, da. Ja i ti vozimo, jel? Skoro ti voziš. Ajde, malo. Gdje je naš kukuruz? Koja je naša njiva? Ona tamo. Ona dole, da, ona dole. Dobro, on još raste. Da ćemo ići dole okolo njega. Evo ga, pajdaš. Ovo je smo najkasnije posijali, tako najkasnije. Idemo dole, da. Dobro je trava. Jednako goni, pinje. Zelenice, dobro. Dobro.